vas da se smestite udobno i fino za potpunu relaksaciju, uživanje i opuštanje. Ne želim da brinete brige od danas. Ne želimo da spominjemo ono što je bilo danas. Sve ružne misli, sve ono što vas je mučilo u toku današnjeg dana, odbacujemo, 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 teramo što dalje od nas. Blok, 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 blok. Ne želimo ružne misli. One ne postoje. Ne postoji ništa drugo u ovom trenutku i niko u ovom trenutku ne traži ništa od vas. Od vas. Niko ništa ne traži od vas. Samo je
sada lakši.